Hvala kolege, hvala na svim informacijama. Mi nastavljamo dalje. Ja sada razgovaram sa mojim kolegom, on je Predrag Sarapa, novinar i voditelj televizije Pink. Dobar dan i dobrodošli na Informer. Hvala na pozivu, hvala što ste me pozvali. Eto, lepo je ovo... Jer ste glasali? Da. Kad? U 7 časova i 15 minuta. Vi ste među prvima? Pa ne, ja se budim među prvima. Znam, znam. Inače da vam kažem. Ali dobro, i tako je... Moja žena dobila slog živaca već od mene. Što? Pa zato što ja... Zbog tog ritma, ja? Ne, i kad ne radim, ja se budim. Kad ne radim, pa dobro, ali šalim se nego ovako. Iskreno. Ali jutro je lepo. Jutro je najljepši deo dana, samo treba čovjek da se navikne. Ja lepo ustanem u 3 časa i 5 minuta. Brijanje i kupanje, to traje 10 minuta. Oblačanje 7 minuta. Idemo dalje. Sve podvojnički i tako, tako dalje. Jutro smo mi to bilo malo prerano. Okasnio sam u bioritmu. Vama je do 7, već prošlo podne. Ne, ja sam se probudio u bioritmu, nego sam okasnio u onom kasnijem delu. Ali sam stigao tamo, već su bila otvorena biračka mjesta i već je bilo ljudi. Je li bilo već ljudi u 7 sati i 10 minuta kada ste došli? Tako, da, bilo je. Nije bila velika gužva, obavljeno na vreme. Ali je već bilo provokatora. Kakve? Malih sitnih sa strane, pa nešto dobacuju, dovikuju, tako dalje. Starija gospođa je jedna koja je vratno pošla na pijacu, ali prerano pošla tamo već. Ali dobro, šta ćete? Jel ste navikli na to? Da vam kažem iskreno. Jel može da se navikne na takve stvari? Da kažem iskreno, nikad nikome nisam ništa dobacio u životu ili ružno rekao, niti bilo šta slično i nisam navikao. Iskreno ću vam reći, niti želim... Kako reagujete? Jel se pravite da ne čujete? Pa da vam kažem, ajde... Ignorišete? Dok nije suviše agresivno i skičeći, dok nije suviše frekventno vrišteći i dok suviše nije agresivno preteći, čovjek i može da kaže, ajde, baš me briga. Ali nije prijetno. Da. Ako ih je neko instruisao da to rade, glupo je. Ne treba prete ljudima da vriskuju, dobacuju i ostalo. Dovriskuju i ovi klovnovi, ona dvojica sa one televizije koje svaki dan krše izbornu tišinu, on neće da pomene njihova imena jer su nedostojni. Da, nemojte. Nedostojni. Da ne radimo mi istu stvar koju rade drugi. Kršili su izbornu tišinu. Tako je. Svaki dan su kršili izbornu tišinu. Ta dva klovna. A i ne samo oni, nego ti mediji. Mi se trudimo da je ne kršimo. Evo ja neću i ne pominjem. Vi nećete zato što znam da vrlo znate. I ne pominjem ni imena, ali vrlo rado bih voleo da sretnem, da mi vrisnu, podviknu i podvrisnu ovako. A ne da mi skiče i vrište ko prasići sa ekrana, a da ih nigde nema u životu. Lepo bih bilo sresti. Ja mislim da svako govori za sebe. Ne, ne, ne. Svako radi onako kako mu dozvoljava moral i vaspitanje. Biće prilike, mislim, ništa o njima ne pričam, o tim klovnovima, ali biće prilike i da se sretnemo, naći Bog, pa da pitam šta je to u, ajde da kažem, u toj, ha, nemam pojma, u toj glavici kupusa da se tako ponaša. Ništa više neću da kažem. Da, stavljamo tu tačku na te ljude. Da, da. Mislim, jako danas je važan ne može niko tako da se ponaša. Ni u životu, ni na javnom mestu, ni na biračkom mestu, niti bilo kada, bilo gde. A da li to mislite da... To je jedan vrhunski bezobrazluk, nepristojnost i ako ih neko instruiše na takvo ponašanje, to je još gore. Ali mislim da je to karakter tih nekih političkih opcija i tih koalicija, karakter njihov lični, a i kolektivni. Jer jedna ličnost može da svoj karakter, kako da vam kažem, transportuje ka svima njima. I da ga svi sažmu u sebe i postaju onako opčinjeni time. Nije to fenomen koji je nepoznat u političkoj, možemo reći, političkoj istoriji. Ne bih hteo dalje. Ono što bih voljela da... čujem od vas da pokušate da mi napravite paralelu kako smo nekada glasali, kako se glasa danas. Izbori su jedan temelj demokratije, jedne pravne države. Jel možemo da napravimo tu paralelu koja me zanima? Kako glasamo danas? Ovako, Srbija je prevazišla mnogo toga. Nekada tih 90-ih glasalo se na život i smrt. Te 2000-te glasalo se
na život i smrt, maltene, nisu važni rezultati, važno je samo da Milošević ode. I sam sam bio akter svega toga. Posle toga, prevazišlo se mnogo štošta. Izborna krađa odavno kod nas ne postoji kao fenomen, niti je moguća u odnosu na sve te kontrolore i prisutne, sve prisutne članove biračkih odbora itd. itd. Priče neke, koje kakve, nisu uopšte u, možemo reći, u sferi realnosti. To su neke napumpane priče kako bi se pravila atmosfera i opravdanje i alibi za eventualno izgubljene izbore u nekom rezultatu. Ono što meni se ne sviđa jeste ni podeštavanje građana Republike Srbije, naših državljana, ljudi sa prebivalištem, da li u Beogradu, da li u Kragujevcu, da li u Šapcu, da li u Nišu, Novom Sadu, a naši su državljani iz regiona, oni imaju pravo da glasaju na ovim izborima. Svako ko je upisan u birački spisak, ima državljanstvo, ličnu kartu i prebivalište, ima pravo da glasa. Da li je rođen u Banja Luci, da li je rođen u Beogradu, da li je rođen u Drvaru, da li je rođen u Petrinji ili Zagrebu, ima pravo da glasa u Republici Srbije kao državljanin Republike Srbije. Spomenuli ste dakle, tu... ovako, ta Hrvatska je svakom Hrvatu koji se javi iz belog sveta dala tu njihovu ustašku putovnicu. Mi se ovdje, neke političke opcije, da sad to ne pominjem, se gade naših sunarodnika i pljuju naše sunarodnike iz regiona zato što imaju državljanstvo Republike Srbije. Pa sram ih bilo. Sram ih bilo. To su naši sunarodnici, naši Srbi, naši ljudi i imaju pravo da imaju državljanstvo Republike Srbije. Čemu je problem? Kod njih svaki Hrvat, svaki Šiptar ima 5 državljanstava. Republike Makedonije, Albanije, Grčke, Crne Gore, Kosova, takozvanog Srbije. I iz 1 u 6 ispada da ih ima 5 miliona, nema ih ni 1,5 milion. Ukupno gledajući. Nema ih više od 2,5 miliona, ukupno gledajući. Ali se upisuju iz 1 u 5. Koliko ih ima. Nema ih. Lažno laži. Svaki taj Albanac ima 5 državljanstava do 6. Svaki Hrvat gdje god je rođen, da li u Sidneju, da li u Australiji, da li u Kanadi, ima hrvatsko državljanstvo. Samo kod nas naše neke političke opcije napadaju svoju zemlju zbog toga što brine o svojim građanima Srbima koji žive u regionu i koji imaju pravo na srpsko državljanstvo. To je sramota. To je neviđena sramota. Čudi me da nisu pozvali Kurtija da im pošalje Albance sa Kosova da glasaju, pošto i oni svi imaju državljanstvo Republike Srbije. Da, ali je Srbima zabranio. Pa, naravno, zabranio tamo da glasuju, ali dobro, taj glas će doći na nekom drugom biračkom mjestu. Nije to nikakva sporno, Republika Srbija reagovala, ali na kraju krajeva čudi me da te političke opcije nisu pozvale Kurtija da im pošalje Albance da glasuju. Da, pa da su bili pametni, kao što to bi tamo, uradili, ja? Pa kao što je Kurtija pustio, taj njihov lider iz zatvora, neopravdano abolicijom, mogli su od njega da traže da da svim Albancima koji imaju srpske pasuše da glasaju u Prištini ili bilo gde u Drenici, pa bi imali drugačiji rezultat. Naprimjer, možda bi bilo više glasova za njih. Da, i... pošto su glupi pa i dezorganizovani, nisu uspeli da se dogovore sa Kurtijem oko tih tehničkih stvari, a vjerojatno i neko iz sveta im to podržao. Glupo što im dajem ideju za sljedeće izbore za da, mogu 4 godine. Izvolite. Ova predizborna tišina ne utiče dobro. Šalo ne, ovo nije kršenje. Ovo nije kršenje ste, znam, da, nego imate nove ideje. Na to mislim, postajete kreativni i onda pa, dajete ovo, drugima. Mislim da su bili pametni i dogovorili bi se sa Kurtijem oko toga, pa mi možda imali više poslanika. Da, međutim, spomenuli ste to krađu izbora i to je možda i scenario koji će se očekivati u nekom trenutku. Krađe... Ali ako pročitam da izbore prati 5587 posmatrača, gde je reč o 9 domaćih udruženja, odnosno 25 međunarodnih organizacija i stranih država, dobro, kada je reč o stranim posmatračima, najviše ih ima Kancelarija za demokratske institucije i ljudska prava, koja čini 255 članova. Pazite, imate je li moguće da neko poveruje da izbori na bilo koji način mogu da budu pokradeni? Ma to je vre budalaština. Imate nevladinu organizaciju Kreni promeni koja je učestvovala u demonstracijama, u kampanji za jednu tu listu sve vreme i koja je sada posmatrač. Što ja ne bih dozvolio, ali to ajde, neko im je dozvolio. Ne bih to dozvolio, pošto su bili akteri čitave ove kampanje.
Druga stvar, mnogo tu ima, pazite, samo izuzmite tih 5000, ne znam šta, uzmite ove samo liste, prijavljene liste. Samo su dve iz vladajuće koalicije, to je SNS i SPS, jel tako? Sve ostale liste su opozicione. Pa koja je to dominacija u biračkim odborima u odnosu na vladajuću koaliciju? Ogromna. Kakva krađa može da se desi? Tako je. Potpuno je nenormalna priča i priča koja unapred treba da obezbedi njima alibi za gubitak izbora. To vam ja kažem, ne samo u Srbiji. Oni ih sad kao u Srbiji su ćutali. Tu znaju da gube. Onda su samo potencirali priču oko Beograda. Znaju da će i tu biti loš rezultat. I onda sada tu pokušavaju da prave priču, došli da glasaju iz Republike Srpske. Iz Republike Srpske, iz regiona, iz sveta, iz Njujorka, iz Čikaga, iz Londona, iz Moskve, iz Istanbula, da li je Bošnjak, da li je Srben, svako ima pravo da dođe da glasa u svojoj zemlji Srbiji, ako je državljanin i ako ima mesto, ako je prijavljen, ima biračko, na biračkom mestu, dođe i glasa. I svako može to da proveri, uzme mobilni telefon, laptop, tablet, ukuca tamo matični broj i broj lične karte i prikaže mu se biračko mesto na kom glasa. Doviđenje je prijatno. Da. I kao svaki građanin ima pravo da glasa. E, toliko o tome. Evo, ja sam glasao, nisam dobio onaj poziv, listić za glasanje. Ali ste otišli biračko mesto broj 7, osnovna škola Bora Stanković na Banjici ovde. Čitav život tu glasam, došao, predao ličnu kartu. Bez ikakvih našli su problema, u biračkom spisku. Tako je. Šta je tu problem? Svoju građansku dužnost. Da li imate, što se kaže, poziv? Nemam poziv. Eto, i to je cela priča. Prema CESID-u, do 17 sati glasalo je 47,2%. Dobro. Kako gledate tu izlaznost do 17 sati? Nešto manje, malo veće nego na prethodnim izborima, što može biti dobro. Dobro je da građani izađu u što većem broju, da ostvare svoje pravo. I mislim da će to biti praznik demokratije u Srbiji. Praznik demokratije. Nema nepravilnosti većih, nema ničega što bi moglo da se podvede pod priču o narušavanju izbornog procesa, kao što bi mnogi hteli. Plašim se da u zadnjim satima izbora neko nešto ne pokuša da izazove ili ne napravi neku glupost. Kad to kažete, mislite na neku vrstu nasilja, jel? Pa, ajde, ne daj Bože, nadam se da će to... Pokušaje. Da, vidimo da su na ovim medijima drugim objavljivali priču kako su pozvani predstavnici jedne liste, sinoć na razgovoru u Ministarstvu unutrašnjih poslova, sa saznanjem da oni pripremaju neke nerede oko izbornog procesa i da prave tu neki haos, što su oni kao negirali, pa su onda napravili novu kampanju, nasilnu kampanju oko toga da li je neko došao iz regiona da glasa ili ne. Svako ko ima državljanstvo Republike Srbije, ličnu kartu i ko je upisan u birački spisak, ima pravo da glasa. Mene su danas zvali moji prijatelji iz Düsseldorfa, iz Frankfurta, iz Londona. Glasali su. Ti ljudi su glasali. Šta je problem? Šta oni ne treba da glasaju? Naprotiv. Strašno. Pravo, kao i svi to je jedna diskriminacija. Pazite ovako, ti Srbi iz ovog regiona, naročito iz Republike Srpske, koja je Republika Srpska, naša Republika Srpska, naročito oni su pozvani kao državljani Republike Srbije da glasaju ovde. Zašto bi tu bio problem? Šta to kome treba da smeta? Ko treba da odlučuje o srpskim izborima, ako ne srpski narod u Republici Srbiji? I svi građani Republike Srbije, naravno. Sramno je tako nešto činiti. I naravno Bošnjaci koji žive u Federaciji Bosne i Hercegovine, imaju državljanstvo Republike Srbije, treba da dođu da glasaju ovde. Naravno i Albanci koji imaju državljanstvo Republike Srbije, treba da glasaju ovde. Šta je tu problem? Gde god da žive, dobrodošli, glasajte u svojoj zemlji. Jel' tako? Šta oni prave od ovoga svega? Cirkus neki. I pokušavaju unapred da kažu, jao, zamislite, glasalo je 2-3 hiljade ljudi iz Republike Srpske koji imaju državljanstvo, pa smo mi pokradeni zato što smo katastrofalno izgubili. To je ceo scenario koji je besomučno glup, ali neće, da vam kažem jednu stvar, neće to dati rezultat.
To je, za mene je rezultat ova izlaznost. I da su građani svesni da treba... A kakvu izlaznost očekujete do 20 sati? Pa dobro, sada, kad ste već naveli ovu cifru... Da, prošli, Tesit kaže... Na prethodnim izborima je bilo oko 58%. 58,6%. Eto, nisam znao ovo. Hvala vam, koleginice. Na mlađima sve to se. Da, ko je? Ne. Ja sporo pamtim, brzo zaboravljam, ali mislim da će biti oko 60% na izborima, tako, 60%. Što je lepo. Ali kolega, s obzirom da ste stariji od mene i mnogo iskusniji, posebno kada su izborne noći u pitanju, šta kaže istorija? Koliko su ti preliminarni rezultati na kraju dana bili i tačni? Ako uzmemo neka minimalna odstupanja, ali znate šta hoću da vas pitam. Recimo iskreno, trendovi su jasni. Verujte da će se sve znati negde oko, već oko 21 čas i 30 minuta najkasnije. Kasnije će se to potvrđivati sa manjim možda izmenama na ponekom biračkom mestu. Jasno. Ali trendovi se neće menjati. E sad ne mogu da vam kažem rezultat. Ne, za rezultat vas mi ne pitam, to ćemo da zajedno čekamo. Do 20 časova su još uvijek otvorene kladionice, otvorene su kladionice, kada bih vam rekao... Šta se dešava u tom svetu? Jel ste propratili malo? Mogu da vam napišem, ne sme da kažem. Da, ne smemo da kažemo. Ja vas u problem... Da, ajde, napišite mi, pa ćemo posle 20 sati da kažemo našim gledalcima šta ste mi napisali. Ja mislim da me sad mnogi mrze što imam pravo da čitam ovo, ne smem da izgovorim. Da, vidjet ćemo, evo, ponovit ćemo još jednom da prema posljednjim informacijama CESID do 17 sati širom Srbije, evo, bez Kosova i Metohije. Aha, dobro. Bez Kosova i Metohije je glasalo 47,2%. Ne, sjajno je što građani izlaze, dobro je da se građani odazivaju na poziv na izbore. Lepo je što će na kraju krajeva i mladi ljudi koji po prvi put glasaju imati priliku da se opredele za bilo šta, šta god oni žele. To je demokratija. Nije demokratija sad ta neka priča, zašto je došao ovaj da glasa iz Sidneja. Evo, čuo sam danas neki komentar, vidim na Twitteru iz, neću kažem, koje te opozicione liste i bilo čega, sada opozicione, možda sutra vlasti za jedno par godina ili sutra. Eto, na primjer, što hoću da kažem, došao čovjek da glasa, kaže, iz Sidneja. Srela sam ga u mojoj zgradi, do sada nije bio ovde, pazite ovu rečenicu. Ima stan u mojoj zgradi, kaže. Pa sam ga srela. Do sada nije bio ovde, ja ga pitam, komšija, gde ste bili? Kaže, pa ja živim u Sidneju, što ste došli? Pa da glasam. Ona se čudi što je čovjek koji je državljanin Republike Srbije. Došao u Srbiju da glasa. Došao u svoju zemlju da glasa. Pa ima, on je u biračkom spisku. Čovjek proverio u biračkom spisku, potrošio za tu avijensku kartu da dođe ovdje. Tako je, njemu još najteže, on ima ozbiljne troškove. Pa čekajte, pa treba tamo i da se vrati ako radi neki posao. I sad je kriv što je došao. Da li će neko... Jao, kako je to strašno. Ko je njega doveo da dođe? Pazite, ko je njega doveo iz Sidneja ovamo da glasa? Da ispuni svoju građansku dužnost. Ludica, ba, strašno. Da li će neko večeras završiti svoju političku karijeru? I ovo morate malo uopšteno zbog situacije u kojoj smo, ali... Znate kako, moram vam reći da je... Bio sam izuzetno razočaran jednom odlukom da se cenzus smanji sa 5% na 3%. Mislim da to nije demokratski potez. Svakome ko se pojavi sa nekom listom, ludačkom, omogućava se da sakupi nekih 3%. Slučajnosti radi i da se pojavi u nekom parlamentu, tamo luduje sa vuvuzelama, skače ovako i onako, vrišti, skiči, bez ikakve odgovornosti, da to smatra demokratijom. To se ne može raditi baš u britanskom parlamentu, niti bilo gde. Postoji obezbeđenje i način funkcionisanja parlamenta. Hyde Park je nešto drugo, tamo stani na stolicu, vrišti, skači, urla i obesi se za drvo sam, ali ne može u parlamentu. Može žustra rasprava, ali fizički obračuni baš nisu mogući. Niti bilo što slično. Ovdje je bilo na ivici svega toga. Jako sam razočaran tom odlukom. Mislim da će ovaj skupštinski saziv, samo Norveška u Evropi ima cenzus 4%, svi imaju veći. Mislim da ovaj saziv sada koji se formira skupštinski treba da vrati cenzus na 5%.
da to bude neki limit za Srbiju. Jer to je ipak neka vrsta, kako bih rekao, filtera koja omogućava da se tu pojave ozbiljni ljudi. Ovo je malo onako otvorilo prostor mnogim egzibicionistima, neznalicama i kojekakvim, kako bih rekao, ajde, neću dalje, tu ću stati. Sve će proći, proći će ovaj 17. Dočekat ćemo sutrašnji dan sa zvaničnim rezultatima. Ne, ne, taman posla. Za jezik se držim, za jezik se držim. Znam, znam i još ja nekad nešto pitam. Ne, ne, dobro, pa. Ali borimo se zajedno. Ne, ne, vaše pravo, vaše pravo. Borimo se zajedno, izdržat ćemo još malo. Pa, ajde, daće Bog. Šta su neki pametni politički potezi već od sutra? Iz vaše perspektive. Već od sutra... Ili šta uopšte kažu pravila? Kako to sad... Dobro, evo da vam kažem. Kada će Republička izborna komisija zvanično... Republička izborna komisija ne može da proglasi konačne rezultate do konačnog, kako bih rekao, prebrojavanja na svim biračkim mestima, čak i tamo gde se oni ponavljaju. Kada se završi taj izborni proces, eventualnog ponavljanja biranja na nekom izbornom mestu ili otklanjanja nepravilnosti, u tom slučaju Republička izborna komisija može proglasiti konačne rezultate. To može potrajati jer videli smo razne iživljavanja na raznim biračkim mestima, setimo se onog Šapca i tako dalje i tako dalje. Bilo je tu svega, ali sad što hoću da vam kažem, suština je u tome kad se rezultati vide nekoliko biračkih mesta ili nekoliko tih, ajde kažem, sitnica, ne može da promeni konačan rezultat u suštini. Tako je, da, to ali su može da neka minimalna odstupanja. Ali može da uspori demokratski proces da Republička izborna komisija proglasi konačne rezultate. U tom slučaju se zna koja lista koliko ima poslanika u skupštini, odbornika u opštini, itd. odbornika ili u Beogradskoj skupštini itd. itd. Tada se na osnovu toga konstituiše Narodna skupština Republike Srbije, najstariji poslanik predsedava, kad se ona konstituiše, tada, na kraju krajeva, neko ko ima najviše dolazi kod predsednika Republike, on mu daje mandat za formiranje vlade, ako ima većinu, formira vladu. I konstituisanje Republike, Narodne skupštine Republike Srbije traje i dalje, jer se tu konstituišu i odbori i tako to sve što mora da bude kao deo, princip zakonodavne vlasti, jako važan. Kad se to sve završi, formira se vlada. Ta vlada, eto, ima mandatara. To je dug proces. Kažem vam, zbog opstrukcije raznih vrsta paketa na malim biračkim mestima, do konačnog proglašenja rezultata Republičke izborne komisije možemo sačekati. Eto, sad koliko... Evo ga Maca došla. Dođi, Maco. Da, to je naša gazdarica. Gazdarica. Znamo je volimo i nju izbori zanimaju. Ona je došla da vidi samo mene, ali tako? Vi ste joj omiljeni, na mene se navikla, svaki dan smo zajedno. E, pa dobro, e, sad ovako da kažem iskreno, šokiran sam, kako se zove? Još uvek nema ime. Još uvek nije Leopard? Da, ne znam, ne znam kako su je kolege nazvale. Svi joj tepamo, preslatka je. Božica. Božice? Da, Maca Božica. Ništa, mora samo mrda lepo. Glavna zvezda naše televizije, izborne noći, ona neće prekršiti predizbornu tišinu. Sam ja prekršio nešto. Vi niste, položili ste... Položio sam. Koliko? Hvala mnogo što ste... 2 plus ili... 5 plus. 5 plus. Što se mene tiče 5 plus. Divni ste. Kolega, hvala što ste... Ja u životu nisam dobio takvu ocenu. Šalim se, jesam. Samo jednom. A znate da sam išao na popravni iz likovnog? Jedini sam... Pa kako? Pa zato što sam uhvaćao da je... Ste nešto varali? Ne, pa nisam ja, nego devojčica koja je sedela sa mnom u klupi je crtala sve za mene, nosila mi ovo, ono, ranac i onda smo išli do škole. Nastavnica je išla iza nas i čula je kako pričamo, već 3 godine ti ja sve crtam i nosim ti ove tvoje blokove. Umrla sam od tih tvojih i svojih blokova i tako dalje. I onda, eto, celo leto sam crtao čiča gliše, da vam kažem. Jedini sam čovjek koji je išao popravni iz likova. Nema veze, sve je za ljude pa i to. Hvala vam. I popravni sam položio. E, to je najvažnije, to je jedini rezultat koji se broji. Nije htjela da mi da 5 namjerno, dala mi je 4+. Pa i to je ocena. Svaka ocena je za đaka. Hvala što ste hvala vama što ste bili moj gost.